molim vas. Pa konju i jedan što radiš iza te zavjese? Pa dedo, dragi, kako to skačeš po stanu ko ninja? Čaša ti je ninja. Što se ufatio za Harbiju? Pišno od straha. Pišno? Pa šta ću, srce me malo spucalo koliko vrištiš? Sinu, dragi, što se kriješ po kući? Čuo zvona na vratima, mislio došao onaj Hrmpalija da me tuče. Ama nije Hrmpalija, policija traži onog tvog ludog ćaću. Pa zar on nije u pritvoru? Jest, i nije, to je duga priča. Žurim sad. Izvini, molim te, Burek, što si mi tekao. Malim se. Pa ovo mi se od obdaništa nije desilo. Pa iz te glave ćeš mi doći. Ko je sad? Jebote Hrmpalija. Doktore, On je. ne ti tako lako izvući, ja ti kažem.